U suterenu Sava centra je bila jedna kvazi banka, Duffyman Bank. To je bila klasična Poncijeva šema, ali ono što je nama bilo dobro, to je da ti ljudi uzmu kamatu dole u suterenu i onda potroše sve kod nas. A mi jesmo takav narod koji voli da se lepo oblači. Ljude koje vidite u Knez Mihajlovoj, žene i muškarce, pa možda nećete vidjeti ni u Milanu. Ima mafiju u fashion industriji u Italiji i ona, kako da kažem, deluje dvosmerno. Jedan smer, nažalost, je luksuzna garderoba, a drugi smer je kroz modu se dosta i novca opere. Kupim odmah auto, crvena Alfa, 33-ka, nova, možda među prvima u Jugoslaviji. Bio sam jako srećan, ali još sam bio srećniji kad sam je prodao posle 4 meseca. Način oblačenja je vid neverbalne komunikacije, je li tako? Znači, onako kako vi izgledate, kako se predstavljate, šta ste obukli, vi komunicirate ili šaljete poruku nekom. Slikaju mi u Novom Pazaru navigare i kažu, puh, kad si otvorio ovde butik? Na onim tezgama pored ćevapa i mantija, stoji navigare, sve moguće. A nije tvoj, znači. Vi položete račune samo dvojici ljudi. A to ste vi kad ste imali 6 ili 7 godina i kad ste gledali širom otvorenih oči u budućnosti šta vas čeka i kada na kraju pravite neku rekapitulaciju kada sagledavate sve to. To su samo te dve osobe kojima ste nešto dužni. Potreban ti je poslovni račun u inostranstvu, Pioneer ima rešenje za to. Bez obzira da li se nalaze u Americi, Aziji ili Evropi, klijenti ti veoma brzo i jednostavno mogu platiti lokalnim bankovnim transferom i to u valuti koja njima odgovara. Zaboravi na beskrajnu papirologiju i uz brzu online registraciju otvori račun u regionu gdje su i tvoji klijenti i to već danas. Radi globalno, plaćaj lokalno. Uz Pioneer kreni odmah. Registruj se preko linka koji se nalazi u opisu ove epizode. Naučite kako da programirate, kreirate sajtove, razvijate iOS i Android aplikacije i steknete znanje i veštine sa kojima možete startovati uspešnu IT karijeru. Kvalitetno stručno znanje, sertifikovana obuka, raznovrsnost kurseva samo su neki od razloga zašto je Quantox Akademija lider u svetu IT edukacije. Odaberite neke od 11 kurseva i obezbedite sebi znanje koje vam pruže širok spektar mogućnosti za različite IT poslove. Ukucite kupon Biznis Price na njihovom sajtu i obezbedite popust dobrodošlice. Link se nalazi u opisu ove epizode. Naš partner je i kompanija za kućnu dostavu Volt. Dok gledate epizodu, častite sebe nekom dobrom klopom. Napravite profil na aplikaciji ili sajtu i ostvarite 3 puta 200 dinara popusta za prve 3 narudžbine uz kupon Biznis Price. Dakle, 600 dinara popusta uz kupon Biznis Price. Link se nalazi u opisu ove epizode. Uživajte. Neko skaliranje, dalje neki ono level, ako ćemo da krenemo. Prije za dobro. Apsolutno, da. Učite iz grešaka. Biznis priče. Dobrodošli u najgledaniji biznis podcast u regionu. Ja sam Vladimir Stanković. Danas imam tu čast da ugostim kralja muške mode Velibora Martinovića, zvanog Martin. Mnogi gosti su to rekli za njega. On je po školovanju muzičar, ali ga život odveo u jednu sasvim drugu stranu, a to je biznis i muška moda. Martine, dobrodošao u biznis priče. Bolje vas našao, hvala na pozivu, dobar dan. Je li istina to što kažu gosti, kralj muške mode, Martin? Oni preteruju, to su moji dragi drugovi, sigurno, ali da, život me je odveo potpuno u drugom smeru od onoga što sam ja očekivao. Ali u krajnjoj liniji to je to. Ne žališ se? Ne žalim se, naravno. Osnivač ste kompanije ProModa, koji je zastupnik i uvoznik kojih brendova? Pa to su većinom internacionalni muški brendovi, većinom italijanski, ali ima i američkih, ima i iz drugih zemalja. To su pre svega Barbolini, zatim Navigare, Fradi, Liu Zhou Uomo, Polo Ralph Lauren, Gant i neki drugi brendovi, većinom muški, ali u posljednje vreme se okrećemo i damama. Dakle, počeli smo da uvozimo i neke ženske renomirane fashion brendove kao što je Rinascimento, Vicolo i druge. Dakle, neće biti samo kralj muške mode, možda će biti nešto i za naše dame. Pre nego što nastavimo, moramo da ubacimo jedno Duškovo pitanje, Duška Radovića, tvog prijatelja, koji je rekao, kao, pitaj ga obavezno kako je dobio ime. To je zanimljiva priča, a na konto Partizana, kakve veze ima tvoje ime sa Partizanom?
Pa dobro, mlađi slušaoci, gledaoci se ne sjećaju, ali ja jesam dobio ime po Veliboru Vasoviću, inače bivšem kapitenu Partizana i Ajaksa. Moja majka pre svega je volila tog fudbalera, tako da je to to. A rekao sam u najavi, ti si muzičar po školovanju, školovao si, završio si akademiju muzičku i evo, završio potpuno drugom smjeru. Pa da vidimo taj sam početak, hteo si da budeš muzičar, završio to, umetnik. Pa da, moja porodica je muzička porodica. Otac mi je muzičar bio, majka je bila pevačica zabavne muzike. Stariji slušaoci će se setiti možda Nena Ivošević, to mi je bila majka, ima gomile pregleda na YouTube-u. Tako da je bilo potpuno logično da moj brat i ja odemo u tom smeru. On jeste otišao u muzičkom smeru, on je priznati džez muzičar sada, a ja sam nekako, kako da kažem, išao sam i u realnu gimnaziju, prvu zemunsku gimnaziju i paralelno u muzičku školu srednju Mokranjac. I pokušao sam da upišem akademiju vrlo rano sa 17 godina i primljen sam bio bez problema. Bio sam vrlo visoko na toj listi i jednostavno to je tako išlo tim smerom. Akademija mi je išla dosta lako, imao sam taj neki dar, apsolutni sluh i jednostavno osvajao sam te neke nagrade na takmičenjima i mislio sam u tom trenutku da jeste muzika neki moj izbor. Međutim, s druge strane, nekako uvek sam sebe zamišljao i kao preduzetnika. Nisam bio, kako bih rekao, za neki drugi posao korporacijski. Razmišljao sam šta bi to u to vreme mogao da radim kao neki mali biznis. Pa bilo je tu ideja da otvorim muzičko zabavište i raznih drugih ideja. Nekako u to vreme, znači na akademiji, već počinjem da se bavim i komercijalnom muzikom. Dakle, počinjem da malo i sviram, pa i da pevam. Učestvovao sam na nekim muzičkim festivalima, na Beogradskom proleću, na izboru za pesmu Eurovizije, to se sad zove Beovizija. Nisam baš neki naročit bio pevač, ali verovatno su me zvali zbog majke. Tako da učestvovao sam na tim festivalima i tu je došlo već i dolazilo do nekog prvog novca. Nije to bilo tako loše. Ono što bih želeo da napomenem, gde nekako sam i pronašao sebe u nekom drugom smeru, jeste da ja sam imao profesore zaista od neverovatne reputacije, to su bili pravi svetionici srpske kulture i umetnosti, na primjer akademik Dejan Despić, pa akademik Svetislav Božić, koji je bio sad u najužem krugu kandidata za predsjednika SANU. I ono što je meni bilo interesantno sa ove tačke gledišta, jeste da su prvo njihova predavanja su bila izuzetna. To je bilo zaista pravi doživlje bio slušati ta predavanja. Međutim, oni su uvek dolazili na ta predavanja izuzetno lepo, formalno, elegantno obučeni. Uvek. Uvek je to bilo dvodelno odelo, trodelno odelo, košulja, kravata. Zaista su delovali izuzetno. Kasnije, kad se setim svega toga, razmišljao sam o tome zašto je to bilo tako, zašto su oni baš tako dolazili na posao. Sada nije takav slučaj. I u suštini shvatio sam da su oni time izražavali poštovanje pre svega prema instituciji u kojoj rade, dakle muzičkoj akademiji, zatim prema svojim kolegama s kojima rade, a na kraju i prema nama studentima u to vreme. I prosto nije dolazilo u obzir uopšte da se mi pojavimo drugačije na akademiji nego vrlo pristojno, pa čak i formalno obučeni. To vama ili mladim ljudima, studentima sada, nekako deluje čudno, ali da, mi smo dolazili u sakojima na predavanja.
Tako da, kako bih rekao, jeste tu neka iskrica ljubavi prema modi i prema oblačenju došla, ali ja sam i dalje sebe zamišljao kao muzičara ili muzičkog preduzetnika, kako bih rekao. Tako da je to išlo nekim svojim tokom. I neki, kako bih rekao, prvi novac ozbiljniji se desio kada sam bio pozvan da sviram na turneji u Sovjetskom savezu. Pozvala me tada čuvena pevačica Mira Beširević. To su bile mamutske turneje. To su bile turneje od po nekoliko meseci, 5-6 meseci. Govorimo o nekim kasnim 80-im godinama. U Sovjetskom savezu tada nisu mogli gostovati nikakvi izvođači iz Zapadne Evrope, Velike Britanije ili Sjedinjenih Američkih Država, ne daj Bože. Tako da, a to tržište je bilo potpuno željno neke zabave, muzike, zabavne muzike, tako da su jugoslovenski izvođači bili tamo izuzetno dobrodošli. Izuzetno dobrodošli. Mi smo svirali tamo na stadionima od po 50.000 ljudi, u dvoranama, u cirkusima. Sećam se probe u nekom cirkusu, ispred nas dreseri dresiraju neke životinje i bacaju one vatrene neke lopte, a mi pripremamo se i imamo koncert u cirkusu. Udaljenosti u Sovjetskom savezu su bile neverovatne. Mi smo za dan prelazili po 800 km avionima, vozovima i tako dalje. I koliko si na kraju novca te turneje zaradio to vreme? To je bilo u to vreme dosta novca. Dosta novca. A taj novac je bio izražen u klirinškim dolarima. Ko ne zna šta je klirinški dolar, znači u platnom prometu koji se nije izražavao u dolaru ili u sada evru, nego u domaćoj valuti, klirinški dolar je bio neko sredstvo kojim se to plaćalo. To je bio prvi onako ozbiljniji. I na šta si to potrošio? Ostavio sam to za kasnije. Ostavio početni sam kapital, znači to je bio početni kapital, jeste, jeste. Kupio sam i auto, naravno. Kao mlad čovjek. I ostalo je. I ostalo je, tako je, tako je. Samo sam hteo još da kažem da mi nismo svesni koliko su neki naši muzičari bili popularni u Sovjetskom savezu tada. A ko je bio najpopularniji tada? Najpopularniji apsolutno je bio Đorđe Marjanović. Đorđe Marjanović je bio planetarna zvezda u Sovjetskom savezu. Bila je Radmila Karaklajić i bio je, verovali ili ne, Bajag. To su bile ogromne zvezde u Sovjetskom savezu. Ogromne zvezde. Mi smo imali tamo naravno i nekog agenta KGB-a da nas prati, da ne bi napravili ništa nešto što nije bilo u skladu sa, kako bih rekao, socijalističkim moralom. I imali smo prava da izvodimo dve pesme na engleskom jeziku. Sve ostalo je bilo na srpskom jeziku. Tako da je naša muzika, zabavna muzika, bila izuzetno popularna u Sovjetskom savezu. 1989. godine, ja se sećam, došlo je do nekih promjena i prva strana grupa koja je u Sovjetskom savezu nastupala su bili Jurytmics. I od tada, kako bih rekao, naša popularnost jugoslovenskih grupa opada. Opada. I manje se išlo na te turneje. Ali si završio na Svetom Stefanu i to ti obeležilo dalju karijeru. To je zanimljiva priča, ta slučajnost. Pa kao i često u životu, slučajnosti oblikuju život. A da, te neke godine, pa ne znam, to je opet kraj 80-ih godina, ja sam svirao na Svetom Stefanu, to je bio jako luksuzan hotel, samo ostrvo Sveti Stefan. Svirao sam sa našom izvanrednom pevačicom Baby Doll, Dragana Šarić. Bio tu jedan čuveni naš gitarista Stojke. Svirali smo na toj terasi Svetog Stefana, trebalo je dođi Massimo Savić, oni su tada bili u vezi.
A međutim, nije došao iz nekih razloga. Dakle, mi sviramo tu i to je bio isto vrlo pristojan novac. I sećam se da sam upoznao neku grupu Italijana, gostiju, i onako, sedeli smo, povremeno pričali. I reč po reč, kao gde radite, šta radite, kažu, mi smo trgovci, radimo, bavimo se modom. Otvorio se pored Barija jedan veliki distributivni centar, grosistički centar, Baricentro, gde se prodaje garderoba različitih italijanskih brendova. I ako si ikada u prolazu u Italiji, pa ti svrati, evo ti adresa, evo ti telefon, pa ako te put nanese. Ok, uzmem ja taj telefon i to je to. Ni na kraj pameti mi nije još uvek da će mi to biti profesija. Međutim, zadržim to, naravno. Samo da objasnim slušaocima i gledaocima, grosistički centar ili distributivni centar, to je nešto, to je jedan, kako bih rekao, skup distributera koji su kupovali od brendova garderobu i prodavali malim buticima kojih je bilo hiljade i hiljade, stotine hiljada u Italiji. Dakle, tu si mogu da uzmeš i 3 komada, i 5 komada, i 2 komada i na takav način da se snabdevaš. Dakle, ok, vraćam se ja sa te svirke, završavam akademiju i nekako pojavi se prilika, rekonstruiše se Hotel Jugoslavija i pojave se neki komercijalni prostori. Hotel Jugoslavija je hotel u Zemunu koji je to vreme bio izuzetno respektabilan i visoke deluks klase. I tu ja iznajmim jedan mali prostor od 18 kvadrata na samom ulazu u hotel. I eto, to je taj... A iznajmio si, jel si znao da ćeš ići u Italiju ili si prvo otišao u Italiju pa si iznajmio? Ne, ne, prvo sam iznajmio prostor, čak i nisam znao šta bih tu radio, ali kao bila je prilika, pa u skladu sa tim završio sam akademiju tada i morao sam počnem nešto da radim. Setim se, znači, tih Italijana, Barija i eto, sticajem okolnosti, jedan moj dragi prijatelj, školski drug, neurohirurg Lukas Rasulić, bio je na nekom poslestudijskom putovanju u Bariju. I ja se setim ovih momaka iz Barija i ja krenem sa njegovom sestrom u Bari. Znači, pozivim još neke pare od oca, imao sam ušteđevinu od ove turneje u Rusiji i odem u Bari. Spavali smo u nekom studentskom domu, u internatu, nije bilo para. Ja sam bukvalno odredio budžet, znači bukvalno jedem sendvič, spavam u internatu u studentskom, švercujem se sa tom drugaricom i sav novac je za garderobu. Odem kod ovih prijatelja, uzmem tu nešto, neki svoj izbor napravim, ne znam ni da li sam uspeo, bio, znači, malo muške, malo ženske garderobe i vratim se u Beograd, u Srbiju. Moram samo da objasnim jednu stvar, kakva je situacija tada u Srbiji, to jest još uvek Jugoslaviji. Mi nismo imali slobodnu trgovinu. Dakle, inostrana garderoba do tih kraja 80. godina se nije prodavala u radnjama. Toga nije bilo. Znači, mi ako smo hteli lepo da se obučemo, a hteli smo i volili smo, mi smo odlazili u Trst, tamo kupovali nešto, oblačili na sebe po 5 pari farmerki i vraćali se da za Beograd. Jedino mesto gde se moglo nešto kupiti su bili komisioni. To je bila konsignaciona prodaja. U stvari, neko ko je švercovao, davo je na konsignaciju komision. Bili su redovi, tu se kupovao džins, tu se kupovalo ma sve. Znači, električne gitare su se tu kupovale. Dakle, nije bila uopšte slobodna trgovina. Dolaskom jednog premijera Ante Markovića, jednostavno te biznis barijere su se ukidale. I pojavila se mogućnost da vi slobodno trgujete sa inostranstvom. To je vama sada prosto neshvatljivo, ali tako je bilo.
Znači, ti nisi mogao da kupiš ništa u inostranstvu i da prodaješ u Jugoslaviji. Sem toga, ta era se zvala era Ante Markovića. On je čovek digao plate. Plate su bile po 2-3 hiljade maraka. Znači, ja uvozim robu u situaciji kad je tražnja, pa mogu reći, ogromna. Zato što ljudi u Jugoslaviji i Srbiji su voleli lepo da se obuku. A nemaju gde da kupe. Znači, ponude nema. Bio je jedan butik u, čini mi se, hotelu Metropol i drugi butik sam ja otvorio u hotelu Jugoslavije. I namestim neki enterijer ovako, onako, s konca i konopca i otvorim tu radnju, napunim je garderobom i ono, nenormalan bum. Znači, dolaze ljudi iz svih delova grada, iz Srbije. Bukvalno na kraju tog dana ja nemam ništa u radnji. Znači, sve je rasprodato. Bukvalno sve je prodato. Sećam se, kupio sam bio i nekoga, neku figuru u izlogu, čak je bila borba da se i to proda. Znači, ljudi su ono se otimali. Na kraju dana ja imam ono kao hrpu dinara, maraka, šilinga, čekova, svega. Nema robe u radnji. Je li to bio znak? To je to. To određuje karijeru. Ulazim sad u ovo. Pa ja sam i dalje gajio neke druge ambicije, čak sam upisao, bio postdiplomske studije na Fakultetu političkih nauka, počeo da studiram tamo, ali toliko sam, kako bih rekao, imao posla i zarađivao da jednostavno sam brzo odustao od toga. Šta je bio sledeći korak? Vraćamo se ponovo po robu. I sad ja jednostavno ne mogu da nabavim dovoljno robe. I idem 2, 3, 5 puta sa nekim prijateljima, pravim i društvo. Ja na kraju jednog mog dragog prijatelja koji je studirao elektrotehniku, zove se Darko, inače napravio fantastičnu biznis karijeru u Rusiji kasnije. Kažem, Darko, idi kupi nešto, ja ne mogu više da putujem. On pita, pa šta da kupim? Pa kažem, kupi bilo šta. Ma bilo šta, samo donesi nešto. Takvo je bilo tržište, neverovatno. I odmah, naravno, ja gledam kataloge, kupim odmah auto, crvena Alfa, 33-ka, nova, možda među prvima u Jugoslaviji. Bio sam jako srećan, ali još sam bio srećni kad sam je prodao posle 4 meseca. Pozdrav ljudima iz Delta Motorsa, pretpostavljam da je Alfa sad puno, puno bolji auto, ali se nisam više usuđivao. A nisi se tada okumio sa majstora, nisi? Pa ovaj, svašta je bilo u 4 meseca. Tako da, to je bilo to, znači novce je bilo jako puno, ali kao i sve bajke, i ova bajka ovaj, kratko traje. Nekako čuju se ti neki poluratni bubnjevi i 91. godine kreće hiperinflacija. Hiperinflacija ili hiper, kako da kažem, depresijacija dinara. Znači, to su one, verovatno ste čuli, milijarde, zilijarde dinara, potpuno bezvredne, koje gube vrednost u toku 15 minuta. Tako da, kako bih rekao, kao mnoge bajke, nerealne bajke, i ta je jako kratko trajala. Ali to nije kraj. Ti si ušao sad u tu materiju, u taj biznis i nema odustajanja. Jest. Nekako u to vreme ja se opredeljujem najviše za mušku modu, vidim da to ide nekako bolje. A zašto je išlo bolje? Pa valjda sam bolje birao, nemam pojma. Valjda sam ono nekako imao dara da izaberem nešto što će se bolje prodavati. Tako je bilo, bolje je išlo. I potpuno se opredeljujem za mušku modu. I tako to ide. I mislim da 90. 92. 3. godine otvaram radnju u Sava centru. Sava centar je bio prvi, kako da kažem, neki hibridni komercijalni centar, komercijalni mol, nešto tako, između
komercijalnog tržnog centra i shopping mola. I interesantno je bilo što se tiče Sava centra, u suterenu Sava centra je bila jedna kvazi banka, Dafimen banka. To je bila klasična Poncijeva šema, znači gomila ulagača, puno ulagača, a samo oni koji su gore pri vrhu uzimaju ogromne novce. Nudile su se neke ogromne kamate, 20% mesečno. Ali ono što je nama bilo dobro, to je da ti ljudi uzmu kamatu dole u suterenu i onda potroše sve kod nas. Znači, Sava centar je fantastično radio. Fantastično. To je bilo... Bilo je dosta novca u Srbiji. Bilo je dosta novca. Znači, jednostavno, a ljudi su imali novca i da ulažu, bilo je tu i raznog drugog novca, ali u svakom slučaju i dalje je ponuda bila daleko, daleko manja od tražnje. Nekako u to vreme ja prvi put idem na Pitti Uomo u Firenci. To je najveći sajam italijanske mode u Firenci i tu se upoznajem sa italijanskom krojačkom tradicijom. To je nešto jako interesantno i imao sam prilike da tu razgovaram, na primjer, sa predstavnikom Kitona, to je jedna krojačka kuća iz Italije, gde mi on objasnio nešto što prosto nikome nije, ni meni nije bilo tada u to vreme baš sasvim jasno, kakva je to umetnost i kakav je to zanat skrojiti i sašiti jedno odelo. To je prosto prava umetnost. Ti ljudi, recimo u Napulju, oni se uče da šiju, na primjer, samo rukav po 10 godina. Kao suši majstor. Naprimjer, on kuva pirinač 15 godina da bi na kraju onda seckao ribu i pravio suši ili ne znam šta. Tako i ti šegrti u Napulju, u tim velikim krojačkim kućama, znači oni moraju da prođu sve te procese 15-20 godina da bi znali da sašiju rame. Sašiti rame na sakovu je ogromna umetnost. I uz dužno poštovanje i Sevil Rowa u Velikoj Britaniji, u Londonu, i raznih nemačkih kuća, i holandskih, i tako dalje. Muška moda je za mene jug Italije. Jug Italije je muška moda. I to isključivo vezana za dva regiona, a to su Pulja i Kampanja, ili Napulj. To je jedino mesto u Evropi gde i dalje postoje artizanske male laboratorije gde se izrađuju svi ti odevni predmeti. Gde se izrađuju košulje, gde se izrađuju kravate, gde se izrađuju odela, gde se šiju odela i tako dalje. Znači Pulja i Kampanja. I to je centar muške mode. I ja stojim iza toga. I mi smo se, i ja sam se u tom trenutku apsolutno opredelio za Italiju kao, kako bih rekao, dobavljača muške mode za mene. Tebe to je oblikovalo, tu si naučio od boja, dizajna, cijela kultura te inspirisala i odredila i tvoj ukus i ono što si kasnije radio i birao. E sad, kad bi mogao malo da bliže opišeš taj njihov i ukus i stil, kako bi to opisao? Ako pričamo o muškoj modi. Pa da, kako da kažem, mi imamo dva glavna koloseka u muškom oblačenju, to je takozvani outdoor ili sportswear, imamo formalwear, znači formalno odela sa koje, i sportswear koji podrazumeva neke jakne, čino pantalone, džempere i tako dalje, takozvano sportsko oblačenje. Međutim,
Ono što je interesantno za jug Italije, to je taj smart ili smart casual. Smart je moda gde jednostavno, kako bih rekao, taj formal je malo omekšan. Znači, to su fini materijali, to su dezeni prens de gal, to je tweed, to su chino pantalone, to su rolke, to su hladno valjane vune. To je omekšano i rekao bih šta je jako bitno. Bilo koji odevni komad iz tih smart kolekcija da uzmete sa nekim drugim odevnim komadom, to se jako lepo slaže. Boje su boje juga Italije. Boje su zemljane boje. Boje su boje tih maslina, boje tih agruma, boje mora i boje neba. I jednostavno to se jako, jako, jako lepo složi u tu kolekciju. Rimljani imaju jedan lep izraz, sprecatura. Sprecatura znači kao ti si se jako nonšalantno odeo, onako nabacio si na sebe nešto, međutim sve to izgleda zajedno fenomenalno, sprecatura. Smart, smart casual. To je to i to jeste nekako mene oblikovalo. Ta Italija, ta pre svega južna Italija, koja zaista je centar muške mode. Međutim, s druge strane, ja još uvek ne verujem u naše tržište da može to da mogu da aplikujem na naše tržište. Mislim da još nije spremno. I potpisujem prvi ugovor sa jednom italijanskom modnom kućom koja se zove Navigare. Zašto Navigare? Mislim da pre svega to je jedna bila porodična kuća, porodice Brunetti, i mislim da su ove uvek imali izvanredan kvalitet, izvanredan odnos cena i kvaliteta. Izvanredan odnos cena i kvaliteta. Međutim, imali su malo problema u tom brenda Vernesu, u prepoznatljivosti, u marketingu Italiju. Mi smo ovde otvorili tokom vremena 4 radnje Navigare i imali smo veliki uspeh. Mi smo u Srbiji uspeli da taj brend Avernes Navigare dovedemo u prvih 5 muških brendova. Naravno, trudom, marketingom, treninzima i tako dalje. Dakle, Navigare jeste taj sport, još uvek. Sportswear, leisurewear. A još uvek mislim da nema mesta na našem tržištu za taj smart casual. Pričaš za to vreme? Za to vreme. To je znači 90. godine. Pa si zato probao Grčku? Jesi tada probao Grčku? Jeste, jeste. Da, da. Bio je taj jedan eksperiment u Grčkoj. Uvek sam nekako mislio da su mi uske granice Srbije ili Jugoslavije, pa bilo je dosta eksperimenata. Bio je taj eksperiment jedan u Grčkoj sa mojim dragim prijateljima. Međutim... Šta je tu problem bio u Grčkoj? Pa problem je, kao što se posle pojavilo i u nekim drugim zemljama, jeste taj što, čini mi se, moraš biti na licu mesta. Moraš biti na licu mesta. Dakle, možeš imati najbolji proizvod na svetu. Možeš imati odnos cena, kvalitet fantastičan. Ali ako nisi na licu mesta, ako misliš da možeš voditi biznis sa 700 km, tu nema baš puno uspeha. S druge strane, mentalitet je bio, znate kako Grci ono, siga, polako, bit će to plaćanje, samo da uzmem ja sada ovo, pa vidjet ćemo posle, pa posle ti ponudi 2 mopeda, pošto on prodaje mopede, i tako dalje, a ti treba da platiš dobavljačima ono što... A neće da prihvate moped. Neće moped nikako da prihvate, tako da... Taj, u ostalom, biznis je, kao što sami znate, i usponi i padovi. Nije samo uspeh. I dakle, tu je lekcija naučena? Pa tu lekcija nije naučena, ali bilo je još dosta lekcija, ali o tome ćemo možda malo kasnije. Rekao si da su te Italijani oblikovali što se tiče stila i ukusa. Pitao sam te da li su ti, šta si naučio o preduzetništvu od njih? Rekao si ništa. Pa dobro, moram malo uvoda da dam. Pokušat ću da ne dužim puno, ali u svakom slučaju moramo i neki, kako bih rekao, privredni kontekst da shvatimo. Mi smo bili pod sankcijama.
90. godina. Sankcije Ujedinjenih nacija. I mi smo, znači, švercovali robu. Švercovali robu. Ne švercovali u Srbiju, nego švercovali iz Italije. Znači, drugari moji i ja torbe napunimo garderobom, pa onda stavimo na vrh neke pelene i neke makarone i otkud znam, da bi ti kontrolori Ujedinjenih nacija mislili da je to kao roba za našu ličnu potrošnju. Zatim dolazimo u Srbiju, pa nas čekaju kontingenti. Šta su kontingenti? Ti nisi mogao slobodno da uvoziš 90. godina, nego si imao recimo za tvoju firmu, koja ima tada recimo 5 radnji, kontingent od 10.000 dolara za 6 meseci. Znači ti možeš da uvezeš 10.000 dolara za 6 meseci, što nije dovoljno za mesec dana za jednu trafiku. Takvi su bili uslovi, takav je bio privredni kontekst. I znači sad tu sa kontingentima, prvo imaš problem Ujedinjenih nacija, blokada, posle kontingenti, znači tu se malo, kako bih rekao, snalazilo sa kontingentima da dobiješ malo više i tako dalje. Znači nije bilo lako uopšte. 2000. godine dolaze demokratske promene. Mi uspostavljamo bankarski sistem, prvi put. Platni promet sa inostranstvom radi. Ti možeš prvi put da platiš nekom dobavljaču nešto. To do tada nije bilo moguće. Znači, keš se nosio, sakrivao se. Da ne kažem sve moguće načine. Jednostavno nije bilo moguće. I tu, moji dragi prijatelji i kumovi, odlučujemo 2002. godine da osnujemo Promodu. Moram da spomenem, znači to su Velibor Mikanović, isto se zove kao ja, ali nije dobio ime, on je zvezdaš, i Vlado Đerić, osnivamo Promodu zajedno kao partneri. Oni su bili sa mnom od samih početaka i bilo je sasvim logično da budu partneri u toj novoj firmi, Promoda. I hteo bih da kažem nešto o partnerstvu. Često čujem da je u Srbiji nemoguće partnerstvo između prijatelja ili kumova i tako dalje. Mislim da je to velika greška. Jednostavno, partnerstvo sa prijateljima i sa kumovima i sa bliskim ljudima je moguće i poželjno. Imate prvo veliko poverenje jedan u drugoga. Mi smo odrasli zajedno. Mi smo u školskoj klupi bili zajedno. Ono što je bitno, znači mi smo operativno svaki dan u firmi, od 9 do 5, operativno. Svako radi svoj deo posla. I jako je bitno, zna se kako se odlučuje, zna se šta se radi, statut je jasan i to isto savjetujemo mlade preduzetnike. Znači, jednostavno pozabavite se statutima. Statut je bitna stvar. Protokoli, procedure su bitna stvar. Znači, uložite napor u to i sve će biti ok, ako ulazite u partnerstvo. Dakle, mi osnivamo Promodu, koja će kasnije biti krovna firma svih naših firmi. I sećam se, odlučujemo da radimo distribuciju, veliku distribuciju svih italijanskih brendova sa kojima već tada radimo. Distribuciju na veliku. I radimo kolekciju za jesen-zimu 2003. godine. Bio je 12. mart i čujemo na televiziji da je ranjen premijer Đinđić. Kasnije da je preminuo. I to je bio za nas ogroman šok. Ogroman šok, mislili smo da sve pada u vodu, da ponovo ulazimo u neko mračno razdoblje sankcija, da neće biti platnog prometa, da ćemo opet morati da radimo nešto što nije bilo ni malo lako, šverc i tako dalje. Mislim, šverc u smislu, naravno, istih zemalja, iz Italije pre svega. Međutim, kao što i pokojni premijer govorio, a kad je nama bilo lako, nikad nam nije bilo lako. I uvek su tu bili usponi padovi i krize i tako dalje i mi nastavljamo da radimo.
nekako u to vreme ja upoznajem u Italiji i dva moja sadašnja partnera, tada mlada, izuzetno kreativna čoveka, Antonella Facchinija i Maurizio Grimaldija, koji su u to vreme osnovali jedan novi brend, Barbolini, gde sam ja prvi put tada u Italiji video tu kolekciju i bio potpuno oduševljen. Bukvalno taj brend, ta kolekcija je bila ogledalo Pulje. I moram da kažem, ko nije bio u Pulji, neka iskoristi priliku. To je jedan predivan region. Predivan region, more, ljudi, atmosfera, arhitektura. Zaista, to je fantastično. A pre svega ljudi. Velika je razlika između ljudi u Italiji na jugu i na severu Italije. Velika razlika. Dakle, ja gledam tu kolekciju, potpuno sam oduševljen, ali nisam još, mislim da još tržište nije spremno naše za to. Međutim, stvari evoluiraju i to se nekako poklopilo sa razvojem shopping molova u Srbiji. Shopping molovi su veliki fenomen. Ja sam bio skeptičan prema shopping molovima i mislio sam, pa stanite, toliko imamo radnju u Knez Mihajlovoj, tuda, pa šta će neko da ide u blok 67 u Delta City, u taj prvi shopping mall. Međutim, šta je interesantno? Interesantno je da ta nova ponuda daje novu tražnju. Govorimo o 2007. godini. Dakle, nova ponuda pravi tražnju. Mi otvaramo tu sada Promoda, sa mojim partnerima, otvaramo tu prvu Navigare radnju. To je performans neverovatan. Kad sam ja nekim prijateljima u inostranstvu govorio o prodaji po metru kvadratnom, što je jedan od indikatora performansa, najbitniji indikator, oni to nisu mogli da veruju. Znači, to je opet bio veliki, veliki boom. I shopping molovi jesu game changer kod nas bili. Znači, retail, maloprodaja, pre svega garderobe, dolaskom velikih operatera shopping molova se menja. Vezano za to, ja inkorporiram Mauricija i Antonella u Promodu. Dakle, dajem im vlasnički šer. Zašto? Pa, sa jedne strane, uzgred budi rečeno, naravno, i mi ulazimo u vlasnički šer njihove kompanije. To je bilo, naravno, očigledno. Znači, oni dođu kod vas, vi dođete tamo. Tako je. Bez naknade. Jesu to bili isti procenti? Nisu bili isti procenti. Njihova firma je tamo bila veća ili? Njihova firma je tamo po nama bila, nije bila dovoljno dobra. Nisu imali određena znanja koja su morali da imaju. Dakle, imali su biznis znanja. Dakle, imali su odličan proizvod. Fantastičan proizvod. Kolekcija je bila fantastična. Jezik, znači engleski, nula. Biznis znanja, nula. Znanje o internetu, nula. Domen, nula. Registracija žiga i brenda, nula. Ne postoji. Dakle, mi smo njima dali određena biznis znanja, a s druge strane, oni su dobili jedno jako interesantno tržište gde će neko voditi računa o njihovom proizvodu. I to je zaista bio fantastičan potez i odlična interakcija. Odlična interakcija. Oni, recimo, prvo moram da kažem da Italija je jako teško tržište za mušku garderobu. Užasno teško. Znači, svaki Italijan preduzetnik koji se bavi muškom garderobom želi da plasira robu na inostrana tržišta. To ne možeš raditi bez middle managementa, bez znanja engleskog, bez interneta, bez web sajta, apsolutno. Oni ništa od toga nisu imali. Mi smo njima dali ta biznis znanja neka. S druge strane, dobili smo fantastičnu kolekciju po, kako da kažem, nultim cenama.
To je bio razlog zašto su oni ušli vlasnički u Promodu. I šta se tada promenilo? Pa pre svega imali smo, otvorili smo radnju Barbolini u Ušću. Ušće je bio izuzetno dobar shopping mall. To je apsolutno najbolji performer što se tiče shopping mallova bio na Balkanu. Čak i bolje od one Delte koja se prvo otvorila. Vrlo brzo Ušće preteklo Deltu. Vrlo brzo je Ušće preteklo Deltu, bio je moderniji, bio je, imao je veću ponudu, tako da, ali dugo, dugo je bio najbolji performer na Balkanu. Znači, govorim i o Grčkoj, i o Bugarskoj, i o svim tim zemljama, Ušće je bilo fantastičan performer. Mi imamo jako dobru kolekciju, mi imamo jako dobru marginu, i to je jako bitno. I pored Barbolinije ubacujemo još dve nove linije smart casual i zato što smo videli da naše tržište je dovoljno edukovano i da jako lepo prima, kako bih rekao, taj smart, tu taj novi način odevanja, gde nisi formalno odeven, ne moraš imati trodelno odelo i kravatu, ali možeš biti vrlo pristojno odeven. I uzimamo još dva brenda, to je brend Fradi, isto sa juga Italije, iz Martina Franke, i brend Liu Zhou Uomo iz Napulja. A njih uzimate od koga? Jesu to ljudi koje ste već poznavali, to su ljudi ili potpuno novi? To su ljudi koje smo poznavali, to su ljudi sa kojima smo prijatelji, to su ljudi čiji razvoj smo dugo pratili i kada smo bili zadovoljni kolekcijama, onda smo... Jesu to porodične kompanije? To su porodične kompanije. Koje to nisu preuzeli fondovi još? Da, to su porodične kompanije i mi preferiramo porodične kompanije. Fond, najgora vest koja za jednog preduzetnika u retailu jeste da fond kupuje neku kompaniju s kojima imate već dugu saradnju. Šta to znači za preduzetnika? Pa to znači strahovit rast cena. Daću vam primjer, na primjer, to je Loro Piana, na primjer, gde su cene od kad ih je preuzeo grupa LVMH porasle nekoliko puta, ili apsolutno bilo koji veliki konglomerat kad preuzme neku firmu, Berluti, na primjer, proizvođač cipela, isto LVMH. Znači, to su cene koje su za nas nedodirljive. To je možda interesantno nekom kineskom preduzetniku ili korejskom, ali mi apsolutno tu ne možemo prići. Zašto Italijani ne mogu da preskoče taj korak? Zašto ne mogu da naprave taj globalni uspjeh sa njihovim brendovima, već mora da dođe neki fond da kupi da bi to lansirao? Je li ima nekih uspješnih primjera sad iz Italije koji su osvojili sve te, rekao si Loro Piana, došao fond, kupio i onda idemo svetska ekspanzija i ostali brendovi su doživjeli tu sudbinu? Nažalost, ne mogu da se setim nekog primjera, prosto je neverovatno da kolevka mode Italija nema velikih igrača u recimo sektoru fast fashion. Vi imate posljednjeg velikog igrača Benetton, koji se muči. Prosto je neverovatno da neke danske, švedske kompanije su glavni igrači na tržištu fast fashiona, mode. Zašto? To je dobro pitanje. Pa pokojni premijer Italije Berlusconi dao je tri zadatka pred Italiju, pred Italijane. Tri I, takozvano. Ingleze, impreza i internet. Znači, hajte da naučimo engleski, internet i da budemo bolji biznismeni. Ništa od toga se nije dogodilo. Italiji fali middle management. Italiji fale ljudi sa biznis znanjima. Italiji fale ljudi koji govore engleski. Apsolutno ne mogu, postoji drugi faktor, to je samodovoljnost. Italija je velika zemlja, ogromno tržište. Ti ako pokriješ Italiju sa 70 ili 100 radnji, ti si već na 200 miliona evra. I oni su zadovoljni. Ali nema globalnih igrača. Nema globalnih igrača. Loro Piana sada ima prihod od milijardu evra. Milijardu evra ili dolara. Znači, to ne da nisu mogli da sanjaju.
Znači, fondovi su ti koji su dali, naravno, znanje, distribuciju, marketing i napravili od italijanskih brendove internacionalne brendove. Ali nisam čuo, ima par izuzetaka, ali nisam čuo da family brand uspeva da osvoji internacionalno tržište. Nažalost je tako. Meni je žao što je tako, ali tako je. Što se tiče, dakle, našeg razvoja, mi se razvijamo i dalje u tom smartu sa Barbolinijem, međutim, gledamo isto i prema outwearu, prema tom ležeru, potpisujem ugovor sa švedskom firmom Gant, gde otvaramo flagship radnju u galeriji, bit će i druga flagship radnja u Ušću, potpisujem ugovor sa Polo Ralph Laurenom i sa nekim drugim kompanijama, Barbour. Naprimjer, to je interesantan jedan brand. Ako gledate seriju Queen, kad kraljica pokojna Elizabeta ide u lovu, uvek ide u onoj Barbour voskiranoj jakni. To su, one su čuveni po tim voskiranim jaknama, Barbour brand. Tako da mi s njima potpisujem ugovor i pokušavam da rastemo u ta dva smera. A kako si sad procenio da će baš taj vid garderobe, taj stil da ima prođu na našem tržištu? Jesu to neka istraživanja pre toga, ispitivanja ili odlučite za taj brand i uvozite? Pa to jesu neki prvo mali eksperimenti gde prosto čak i nemamo poverenja u neki brend, znači pokušamo jedne sezone, malo eksperimentišemo, vidimo da to funkcioniše ili ne funkcioniše i onda gazimo punom parom. To je otprilike taj neki proces. Prosto u modi nema garancija. Kad smo potpuno sigurni u neki brend, znači i da damo jako visoku poziciju u radnjama, multibrend pre svega radnjama, ono apsolutno nema nikakav performans. Ili s druge strane pokušamo sa nekim malim brendom i to je onda jako, jako... A zašto je to tako kad si analizirao? Šta se tu desilo? Mislim da smo mi dobro tržište. Mislim da mi, znači govorim pre svega o Srbiji, a i zemljama ex-Jugoslavije, mislim da volimo modu, muškarci vole modu. Nismo kao neka tržišta kao što su, na primer, Mađarska, Češka, Slovačka, gde jednostavno ljudi imaju neke druge prioritete. Prosto interesuje ih više hodanje po prirodi i tako dalje, daju za sportsku opremu, za neke Gorotekse po 1000 evra, ali kod nas jednostavno mi volimo i muškarci i žene vole garderobu. Spomenuo si koliko smo kao tržište zainteresovani za mušku modu, za žensku modu u odnosu na neke druge delove Evrope. I sad, šta tu garderoba komunicira? Imaš celu teoriju o tome kako garderoba komunicira? Pa da, to je, kako da kažem, dosta interesantno. Naravno, način oblačenja je vid neverbalne komunikacije, je li tako? Znači, onako kako vi izgledate, kako se predstavljate, šta ste obukli, vi komunicirate ili šaljete poruku nekom. Ono što mi malo smeta jeste da Englezi imaju dobar izraz, dress up i dress down. Znači, dress up znači da si obučen u skladu sa prilikom, a dress down da si se obukao malo ispod prilike, znači onako malo si potcenio priliku. I to je naravno vid neverbalne komunikacije. I sad Jordan Peterson ima jednu zanimljivu teoriju, ali moramo uzeti naravno u obzir da je on klinički psiholog. Ali on ima tu teoriju da jednostavno zreli ljudi odbijaju da odrastu i da oni jednostavno odbijaju da uđu u svet odraslih. I da je po njemu potpuno nelogično da zreo muškarac izgleda kao njegov sin tinejdžer od 12 godina sa nekim hudijem, duksom i da takav ide na posao. S druge strane, ja mislim da su tu i neke druge stvari jako bitne, a osvrnuću se recimo na najveće biznismene savremenog doba, na recimo pokojnog Steve'a Jobsa ili na Zuckerberga, koji su izlazili
na prezentacije svojih novih proizvoda, predstavljali akvizicije i tako dalje, u nekoj t-shirt majici ili Steve Jobs rolka i farmerke, ali moramo znati da je to isto komunikacija. Oni su time, načinom na koji su se obukli, hteli da kažu, ok, ja sam došao ovako obučen zato što nisam imao vremena da složim sako i košulju ili odelo i kravatu, zato što imam preče stvari da radim, to jest da poboljšavam svet, da spašavam svet. Ali moje pitanje je, zašto čovek u osiguravajućem društvu ili u banci, na primer, ima neku t-shirt razdrljenu majicu od 3 evra, mislim, nebitno koliko košta, ali zašto ne pokazuje poštovanje prema svom poslu, prema meni kao klijentu ili prema svojim kolegama? Dakle, ta vertikala, nismo svi Steve Jobs niti Zuckerberg. Znači, mislim da će se to vraćati. Znači, da će ljudi ponovo lagano ulaziti u formalnije načine odevanja, u skladu sa prilikom. Znači, taj, kako bih rekao, da budu dress up, da budu obučeni u skladu sa prilikom. Jednostavno, prosto nije primereno da se za neku svečanu priliku obučete kao da idete na trening. S druge strane, oblačenje, način komunikacije, jeste i to da neki čovek ili neka žena obuče duks firmirani, ispisani, za koje znamo da koštaju jako puno. Znači, on isto tim načinom oblačenja komunicira. On šalje neku poruku. Ako se ja obučem u skladu sa prilikom, ja šaljem poruku da time poštujem mog sagovornika, mog klijenta, mog zaposlenog ili mog partnera. Znači, u tom smislu mislim da ipak ljudi trebalo bi da malo povedu računa, a mi jesmo takav narod koji voli da se lepo oblači. Malo neki put skrenemo levo-desno prema nekim brendovima i tako, ali u suštini mislim da se generalno znamo da se obučemo lepo i ljude koje vidite u Knez Mihajlovoj, žene i muškarce, pa možda nećete vidjeti ni u Milanu. Kaže, pro mode odgovorna. Pa ja mislim da jesmo zaslužni sigurno uspešnu prezentaciju i stil mnogih ljudi. Recimo, moj partner Đera je sigurno stilizovao hiljade uspešnih i političara i biznismena i sportista i tako dalje. Znači, pretpostavljam da neke male zasluge da tu postoje naše. Sad da se vratimo na tu biznis tematiku. Koje su to najbitnije stvari u vašem biznisu? Spomenuo si marginu, pa da prođemo šta je još tu bitno u ovom biznisu. Da. Moram da spomenem još jedan put marginu. Ukoliko poslujete recimo u shopping molovima, gde imate ogroman shop traffic, znači veliki broj ljudi tu prođe, molovi su jedini način da vi poslujete, kako bih rekao, skalabilno, znači sa nekim većim brojem komada. Margina je kralj, margina je sve. Troškovi su ogromni, znači vi morate imati marginu. Kako dolazite do margine? Vi dolazite do margine tako što eliminišete posrednike. I to je odgovor na ono pitanje zašto smo mi uključili Italijane u našu firmu. Mi smo eliminisali tako posrednike, ono što kažu to cut the middleman. Znači, u modi i modnoj industriji imate gomile posrednika. To su neki agenti, to su neki showroomovi, to su neki distributeri, promoteri, regionalni agenti. Tako da kad se svi ti ljudi ugrade tu, početna cena proizvoda nekog brenda ide i 60, 65, 70% više. To je ogromna razlika i više niste konkurentni. Mi se često šalimo kada nas kontaktiraju neki tako showroomovi iz Italije
iz Milana pre svega, a posebno ako je to neka ženska osoba ukrajinskog ili ruskog ili moldavskog imena i prezimena, mi znamo da su to cene toliko naduvane. Oni primenjuju taj takozvani ruski cenovnik, mi to kažemo. To je ono kao svi su se ugradili, pa i onaj kafeđija na uglu tog showrooma. Znači, to je neverovatno nešto. Ok, sad su malo u problemu zbog ove situacije sa Rusijom, ali to su potpuno različiti cenovnici. Znači, ključna stvar u ovoj igri je margina. Morate imati neku marginu. I to značajnu marginu. A daću vam još jedan primer. Antonello Facchini, vlasnik Barbolinija, me je vodio u jednu fabriku u Italiji gde je mislio da proizvodi recimo tri košulje. Tri vrste košulje. I mi sad pregovaramo sa tim vlasnikom fabrike i pitamo ga ta košulja kad bi izradili koliko bi koštala. I on kaže pa koštala bi 43 evra. I sad Antonello kaže ok, to je previše, mi ne možemo, to je prevelika cena. A on pita koliko biste vi platili. Pa mi kažemo mi bismo platili 21 evra. On kaže nema problema, možete dobiti tu cenu, ali morate uzeti u četiri kolora, svaki kolor po 8000 komada i dobit ćete tu cenu. I tu dolazimo, to je odgovor na pitanje kako dolazimo do dobre cene, kako se dolazi uopšte do dobre cene. Tu je bitna ta kupovna moć. I sad moram da povežem, možete li zamisliti veliki konglomerati, znači kao Inditex, Zara ili H&M, koje cene oni dobijaju u Bangladešu ili Indiji ili tako dalje i koje su to margine. To je neverovatno, to je nepojmljivo. Znači na te količine koji oni proizvode. Dakle, ta margina je jako, jako bitna. Još jedan primjer ću vam dati. Bernard Arnault, vlasnik LVMH, najvećeg konglomerata u svetu mode, vlasnik Louis Vuittona, Givenchy-a, Diora, Loro Piana i tako dalje. Pa da li mislite da on svako jutro pogleda na berzu i izveštaj u Financial Timesu? Ja mislim da ne. Berza ima neki svoj život, njegove deonice rastu ili padaju u nekom horizontu događaja, ali mislim da prva stvar koju on pogleda jeste koliko je torbi Louis Vuitton prodao. U Šangaju, Majamiju ili Njujorku. Zato što on tu torbu, njega ta torba košta u proizvodnji možda 150 dolara. A on je prodaje za 3.500 dolara. Znači, to je margina nesaglediva. I to je realan biznis. On je uspeo i svaka mu čast da te brendove dovede tamo gde jesu sada. Ali margine su tu kralj. To je margina. Zato kažem, margina je bitna. Naravno, bitno je pre svega da imate dobar proizvod, jako dobar proizvod. Da imate dobar proizvod, da imate fair cenu. Fair cenu. A što znači fair cena? Fair cena znači da ste u toj konkurenciji, znači koju svakako imate na nekom tržištu, sa cenom i kvalitetom top, najbolji. To je fair cena za mene. Znači da kad se poredite sa konkurencijom, da je odnos kvaliteta i cene na vašoj strani. To je fair cena. Znači to nije ni visoka, ni niska, ali je fair. Treća stvar na koju mi moramo obraćati pažnju jeste to kako se ljudi osjećaju kod nas u našim radnjama. To je taj customer experience. Customer experience se sastoji od mnogih elemenata, od niza sitnih elemenata. Nabrojat ću vam neke na koje recimo se ne obraća puno pažnje, ali to je od onog mirisa, na primjer u radnji,
pa preko muzike koja se pušta, ljudi zaposlenih prodavaca koji će vam pokloniti apsolutno punu pažnju, njihovog poznavanja robe i artikala koje prodaju i tako dalje. To je customer experience. Mi smo sada u nekim našim objektima čak uveli i krojačke stanice. Šta to znači? Znači, u naše tri radnje postoje krojačice. Zašto? Muškarac dođe i sad, recimo, naravno, treba da skrati pantalone. On kupi pantalone, krojačica mu, koja u isto vreme i modelarka, mu izmeri, oni odu da popiju kafu ili sok, vrate se i uzmu pantalone. Ne mogu vam ni reći koliko puta se desilo da muškarci kupe odelo ili sako ili pantalone, daju na skraćivanje kod nas, pošto mi imamo servis i za te krojačke popravke i u našoj firmi, i nikada ne dođu po to. Nikada. Ono, bukvalno ostavljaju odela sa koje pantalone zaboravljaju. Sada mi imamo taj servis da bukvalno u roku 10 minuta to je gotovo. To je customer experience. To je to. Četvrta stvar je edukacija. Edukacija je dvosmerna. Edukacija prema našim zaposlenima, gde mi konstantno držimo treninge, objašnjavamo kakvi su trendovi u svetu mode, objašnjavamo te nove materijale. Evo, recimo, pojavljuju se neki fantastični novi tehnološki materijali u svetu muške mode. To su materijali koji se koriste u sportovima, u alpinizmu i tako dalje. Od toga se prave muška odela. Evo, na primjer, u ovom modelu ja mogu da trčim ili da se penjem na Mont Blanc. To su neki novi tehnološki napredni materijali u kojima se ne znojite, jako su transpirantni, kako da kažem, i izvanredno udobni. Udobni, možete digati fudbal u ovom modelu. Dakle, mi puno pažnje posvećujemo našim zaposlenima, naši zaposleni su naša firma. To je jednostavno naša porodica. I puno im pažnje posvećujemo pažnje treninzima. S druge strane, imamo edukaciju prema klijentima. I tu ću spomenuti opet mog partnera Đeru, koji je educirao čak i neke polaznike, neke biznis akademije, gde su ti mladi ljudi postavljali neka pitanja za nas potpuno neverovatna. Naprimer, da li moram da menjam čarape svaki dan, ili koliko puta nedeljno se menja veš, ili kako da spojimo košulju i kravatu i da li mogu. Znači, i korektna pitanja, ali i neverovatna pitanja. I tako isto, svaki dan sa našim mušterijama. Jel može košulja na kratke rukave? Košulja, sve je dozvoljeno, samo to nije dozvoljeno. A kratki rukave, košulja i kravata? Pa to bi izgledali kao onaj iz AC/DC, gitarista Angus Young. Ili ti popularna Šešeljevka. U Šešeljevka, da. Mada kad spominjemo tog političara, on je imao snažnu komunikaciju sa svojim biračkim telom. Ja se sećam da nekad smo ga i mi malo stilizovali za neke političke kampanje i sećam se, Đera ga pita, pa zašto pobogu otkopčavate ovo dugme stalno na televizijskoj debati i gurate kravatu ovako u levu stranu? A on mu kaže, i apsolutno je to tako, pa kaže, na taj način će moj birač da se identifikuje sa mnom. Zamisli da sam ja sav onako baš kako treba, rekao bi, uvo se ovaj Gordi, nešto mi je previše mi je on u redu i tako dalje. Političari dobro komuniciraju. Ima tu nekih pravila, ali u svakom slučaju naši političari vrlo dobro komuniciraju sa svojim biračkim telom. I sad spomenuo si ove stvari koje su bitne, rekao si, od mirisa do tog prvog kontakta, krojačke stanice, sve to ne postoji u online delu. E sad, kakav je vama udeo online dela u odnosu na
ovaj retail. Da, pa da, jedna, postoji jedan... Nisi baš optimista da kad pričamo o online prodaji? Ne, online je fantastičan i online u nekim sektorima sigurno fantastično funkcioniše. Naprimer, bilo kakav digitalni proizvod, ja ne vidim kako bi se prodavao nego online. Ali ja sam zagovornik bricks and mortar, znači ono, cigle i malter, fizičke prodavnice. Prosto, naravno, online je deo našeg poslovanja i mi imamo dve platforme preko kojih trgujemo online, ali i dalje mislim da je to jako mali deo i mali procenat našeg prometa, zato što pre svega garderoba je specifična. Ti moraš da probaš odelo, ti moraš da probaš košulju. Prosto ne možeš na osnovu nekih opisa ili opisnih brojeva da kupiš nešto. Možeš, ali ćeš vratiti. Tako da mi na našoj platformi koju imamo, na online trgovini, imamo slučaj da, na primer, neko naruči 10-15 veoma skupih artikala i sve ih vrati. I sve ih vrati. Šta je tu? Pa sada možda mu se to ništa ne sviđa, u šta sumnjam, možda mu ništa ne odgovara, pa i to isto malo sumnjam, možda mu je to koristilo za jednu priliku, pa je vratio. Možda za inspiraciju za svoje. Možda za inspiraciju za neke svoje kreacije, i to je vrlo moguće. Mislim, tako rade neke kuće, moram da kažem, pa čak i u Italiji. Ali ono što je problem za nas, kao trgovce, jeste da, pre svega, mi imamo troškove slanja te garderobe. Zatim imamo troškove vraćanja te garderobe, pošto on nije ništa preuzeo. Zatim moramo sve to da damo na hemijsko čišćenje, pa ponovo da upakujemo. Znači, to je neka gomila ljudi koja je zauzeta tim stvarima. I tako da taj povrat garderobe, return te naručene garderobe, u Evropi dobija neke mamutske razmere. Ja sam pročitao baš u časopisu, to jest na portalu Business of Fashion, da H&M kreće sa naplatom za vraćenu garderobu. I vidjet ćemo kako će se to odraziti. Ljudi su uzimali po 20, 30, 50 artikala. Sve ih vrate. North Face, čuvena recimo marka, ima već se bliži 60% povrata garderobe. I to je skupa garderoba. To su jakne. Čovjek naruči 10 jakni, uzme jednu ili ni jednu. Tako da u našoj industriji, u našem biznisu, mi ćemo videti kako će se to odraziti. S druge strane, naša margina nije ni približno dovoljna za ozbiljnu investiciju u online marketing. Pre svega, ljudi kupuju ono što je sniženo sa onom crvenom markicom, to znate. Znači, neće da gleda ako je nešto 20% ili 30%, mora bude 40-50%. A gde je investicija u marketing, gde je investicija u platformu, ako nemate sobstvenu platformu. Tako da ja mislim da tu neki, da Google i Facebook najbolje prolaze. I neke velike online platforme. Mada, evo, čitam podatke, Farfetch jako pati. Ukrajina mu je bila i Rusija veliko tržište, tako da i te velike platforme za online trgovinu garderobom imaju problema sada. Ne verujem u veliki boom onlajna u našem sektoru. Verujem u neke hibridne varijante gde će čovek dolaziti u fizičku radnju, ali tamo, kako bih rekao, imaće digitalne prezentacije, možda će skenirati QR kod ili će ga prepoznavati onaj beacon antena pa mu slati neke poruke, locirajući ga, to da, apsolutno, ali u čist online nisam baš ubeđen. I dalje je jeftinije. Loka je u prethodnoj epizodi pričao koliko rastu te mesečne režije za shopping molove i da je za njihov biznis bilo neodrživo. I sad jeftinije je ipak biti u shopping molu nego napraviti taj online biznis.
to jest online prodaju kao kanal? Ja mogu govoriti iz mojih iskustava, znači samo šop u shopping molu je neverovatno skup i postoje neki parametri kojima ti određuješ performanse. Dok su performanse zadovoljavajuće, mogu da se plate ti troškovi. Ono što jeste problem je sada, pogotovo u ovom trenutku, makroekonomska situacija. Mi ulazimo u period stagflacije. To je trenutak kada cene rastu, a tražnja pada. I prometi padaju. Molovi, naravno, ono što je i moj drug Loka pričao, ono što je problematično, da i zakupi rastu. Znači, kirije rastu. Zato što smo mi vezani ugovorima za rast cena na malo u Evropi, cene rastu u Evropi, ali tražnja pada. Znači, prihodi su manji. I tu ćemo doći do velikih problema. Ali i dalje, kako bih rekao, fizički retail je naš osnovni biznis. Možda će se nešto menjati u perspektivi, ali i dalje mislim da je zid i malter da je naša osnova. I naši radnici, naši znači zaposleni, koji će zaista učiniti klijenta da se osjeća kao u svojoj kući. A koja je budućnost shopping mallova? U kom smjeru to ide? Da, pa ja slušam da shopping mallovi propadaju već posljednjih 15 godina u Italiji, to se apsolutno ne dešava. Shopping mallovi se transformišu. Znate, bila je priča kao shopping mallovi umiru, vraća se ulica, pešačka zona, ljudi više neće da idu u shopping mallove i tako dalje. Međutim, shopping mallovi se transformišu. Shopping mallovi postaju mesta okupljanja, zabave, odlaska u bioskop, fashion revija, vi imate, kao kod nas u galeriji, najbolje restorane u gradu, u shopping mallovima, tako da ja mislim da će se shopping mallovi samo transformisati. Postoji vremenske prilike, znate, vama je u julu i avgustu u Beogradu izuzetno vruće, a shopping mall je klimatizovan. Pada sneg, shopping mall je čist. Tako da, uz transformaciju shopping mallova, mislim da je svetla budućnost shopping mallova. Ekstremno su skupi za nas retailere, ali to je jedini validan i relevantan kanal prodaje za nas. Nažalost je tako. Volio bih da možemo da radimo u raznim ulicama, ali evo, ako pogledate i Knez Mihajlovu, vidjet ćete jako puno praznih lokala. Pričamo o modi, jedna od neizostavnih stvari je i održivost, fair trade, pa možemo malo tu temu da načnemo. Da, to je jako bitna tema. Jako bitna tema. Neko će možda zameriti na licemerstvu, pošto i mi se bavimo malo fast fashionom. Fast fashion je veliki zagađivač. Fast fashion i fashion uopšte, ali pre svega te mamutske produkcije na istoku je četvrti najveći zagađivač na svetu, iza petroindustrije i transporta i ne znam već čega. Hemikalije koje se koriste u farbanju garderobe su ekstremno toksične i sve to završi u nekim vodotokovima. Mi imamo jednu fast fashion firmu, imamo dve velike radnje, Piazza Italia, to je italijanska fast fashion firma, znači tu su ono jeftine cene, neverovatno. I da, međutim, mi smo i relativno siromašna zemlja. Ali evo jedan, kako bih rekao, mentalni eksperiment. Zašto bi, recimo, stanovnik Luksemburga, koji ima prosečnu platu blizu 4000 evra, imao mogućnost da kupuje majicu od 2 evra,
ili 3 evra. Gde iza toga stoji, ne mogu da kažem sigurno, ali vrlo verovatno čak i rad koji je prekovremen, ili možda i dečiji rad, gde stoje ne baš fini uslovi rada i tako dalje. Mislim, to je jedno pitanje koje je možda problematično, ali eto, sam sebe ponekad pitam da li je to realno da neko ko zarađuje 4000 evra može da kupi 30 majci ove godine nekog jeftinog brenda, od tih 30 će 20 baciti iste ove godine. Eto, razmislite kaže, malo o tome. Zato mu i ostane. Zato mu i ostane, da. Međutim, što se tiče druge divizije našeg poslovanja, znači ovih italijanskih brendova i internacionalnih brendova, jako vodimo računa o tome. Znači, ako u tom brendu Gant je apsolutno sve organski pamuk, iz organske održive proizvodnje, u polu Ralph Lauren isto tako. Ja sam ponosan na te italijanske brendove s kojima mi sarađujemo, na Fradi, na Barbolini, na Liu Jo. I ja sam imao, sve to se radi u Italiji, u malim tim laboratorijama, malim tim fabrikama na jugu Italije. Uslovi rada su fenomenalni i te žene, pre svega žene koje rade u tim malim fabrikama, one vrlo lepo zarađuju, njima je plata 1200 evra po kolektivnom ugovoru u Italiji, imaju jako dobre uslove rada i ispričavam jednu anegdotu. Bio sam sa mojim italijanskim partnerima u fabrici kravata blizu Lečea, gde se rade kravate između ostalog i za Barbolini, za Armani, za Zenju i tako dalje. I Roko, vlasnik te fabrike, mi predstavlja sad tu proizvodnu liniju i sad tu ima 9 stanica, pa tu je sada Lucia, tu je druga, treća. Na 5. stanici kaže, ovo je moja supruga koja radi na proizvodnoj liniji njegovoj na 5. stanici svaki dan od jutra do mraka. I meni dođe pitanje kad ide ovaj na pilates ili kod kozmetičara. Ne, ona tu radi. To su ljudi koji su posvećenici u svoj posao. Te male italijanske fabrike, artizanske, umetničke na jugu Italije. I mi smo jako, jako ponosni na to što je to zaista 90% fair trade. I to je zaista fair trgovina. To se vezuje za pre svega prehranu, ali mislim da mora da se uspostavi i u našoj industriji. Ako pričamo o organskim pilićima koji kljucaju negde, moramo da pričamo i o uslovima rada u našoj industriji. A kad spomeneš jug Italije, neizostavna stvar pored mode je da se spomene i mafija. Čitao sam Savijana koji baš opisuje jug Italije, Napulj i koliko ljudi misle da je tu primarna, da kažem, droga za biznis, koji udeo ima tu bukvalno fashion industrija, gde su i margine nenormalne i ozbiljan biznis za koji se i klanovi bore upravo za taj biznis. I sad, kako je tu situacija? Ti si tamo i posećivao i koliko ima tih upliva, koliko si ti imao tih situacija tamo? Da, ima mafije. Ima mafije u fashion industriji u Italiji, apsolutno. I ona, kako da kažem, deluje dvosmerno. Dvosmerno deluje. Jedan smer, nažalost, je ta luksuzna garderoba, luxury, gde ima dosta mafije, ima tu dosta novca. A drugi smer je gde, nažalost, mafija deluje, to je kroz moduse dosta i novca opere. Imate neverovatne poduhvate u fashion retailu za koje odmah vidite da su samo kulise i da iza toga stoji neki novac koji se mora kroz modu provući. Tako da,
Da, ima uplive mafija, pogotovo, kažem, u neke luksuzne brendove, ali mislim da se i tu malo stvar menja i da sada kroz, nažalost, i ovaj COVID i korona je promenio stvari, tako da bilo je tu unosnijih, lukrativnijih biznisa za mafiju, sem naravno javnih radova i komunalnih službi, da, koji su pre svega primarni njihov biznis. A kod mode, kopije i taj biznis, koliko je to unosno za mafiju i koliko vi generalno imate problema sa tim? Sa kopijama, falsifikatima? Da, toga je bilo, pa toga u Italiji ima, ali pre svega toga ima najviše, kako bih rekao, u Turskoj i na Dalekom istoku. Često me zovu prijatelji, pa recimo slikaju mi u Novom Pazaru navigare i kažu, puh, kad si otvorio ovde butik, na onim tezgama pored ćevapa i mantija, stoji navigare, sve moguće. A nije tvoj, znači? Jeste, ali to je side business. Da, toga naravno ima. Znate, imate neka tržišta koja su toliko velika, a toliko finansijski nisu u mogućnosti, da tu postoji jedan paralelan biznis licenci. Recimo, navigare konkretno nije mogao, preskup je bio za Kinu. I onda je jednom kineskom preduzetniku dao licencu da proizvodi pod imenom navigare i on čovek ima 100 radnji u Kini, navigare, sa potpuno nejasnim konceptom, sa potpuno nekom čudnom garderobom, ali to je navigare i to je legalno. Jer ima 2 N. Oni jednostavno su imali izbor, ili će prodati licencu tom Kinezu, ili će Kinez raditi navigare, svakako, pa vi se borite u Kini na nekom sudu da dokazujete da je to vaša robna marka ili žig. Znači, nešto je licenca, a nešto su zaista kopije. Imate i stvari koje su interesantne, imate pravne bitke koje su trajale 10 godina. Naprimjer, imate polo Ralph Lauren. To je prvi polo i asocijacija na polo jeste polo Ralph Lauren. To je američki brend koji je osnovao kreator Ralph Lauren. I sada imate polo, US Polo Association, koji mnogi brkaju sa polom. Isto ima neke konjiće ovde kao logo. Jako liči na sve to. Kolekcija je slična, možda ne baš ista. Proizvodi se naravno u Turskoj. I masa ljudi dolaze i kaže, pa vi ste mnogo skuplji od ovog pola tu. Ja kažem, da, ali ovo je polo Ralph Lauren, a ovo je US Polo. Raspitam se, međutim saznam da je ta pravna bitka trajala 10 godina i US Polo je uspeo da dokaže da je polo generički naziv, kao recimo fudbal ili košarka. I uspeli su da se izbore da ostane naziv US Polo i da kažu da ovo je jedan konjić u polu, a kod njih su 2 konjića, i da tako, to je ogromna razlika. I dobili su tu parnicu. To je velika sudska parnica, u svetu mode je bila prekretnica. Dakle, ima kopija zaista, ima legalnih brendova koji liče na neke druge brendove, ima i licenci. To je suština našeg biznisa. Ima i ovih side biznisa u Novom Pazaru. Pored ćevapa. Pored ćevapa, da. Ti si pored biznisa i tih izleta u Pazaru, imaš vreme koje koristiš za ekstremne sportove, tu si zaluđenik, koji su to ekstremni sportovi, penješ se, plivaš, letiš, šta sve radiš? Pa da, neko bi rekao da dižem adrenalin kad god mogu, da bi mozak jednostavno išao na neku drugu temperaturu, da ne bi razmišljao o, ne znam, bilansima ili porezima ili carinama ili ugovorima,
Ali da, sport je bio uvek deo nekog mog života i zaista svako mora da ima neki ventil. Da li je to hobi, da li je to vino, da li je to poštanske marke, da li su to ploče. Moj, znači, deo života jesu bili sportovi, igrao sam tenis, skijao. U poslednje vreme, ono, bukvalno obsesija mi je postao taj, kako bih rekao, ski alpinizam ili ski touring, ali više ski alpinizam. Znači, to je sport gde vi imate kako specijalne vezove i skije gde stavite dole neke kože i penjete se na neke netaknute planinske vrhove i odatle se potpuno spuštate niz netaknute padine. Sami ste, vidite samo recimo trag medveda ili vukove koji vas prate i to je zaista ogroman odušak od ovoga svakodnevnog biznisa. A s kim ideš na te ture? To su neki moji drugari, drugarice, Đorđe, Ivana, moram da ih spomenem. Onda, jedan moj prijatelj ima divan blog koji jako preporučujem, Nestvarna, gde promoviš, ide sa nama na te ski ture, gde promoviše našu zemlju i lepote. Naša zemlja je predivna. Ona ima neverovatne prirodne lepote. I ne samo naša zemlja, nego zemlje, sve zemlje Zapadnog Balkana. Znači, kad vi odete na tromeđu Srbije, Crne Gore i Albanije, na Prokletije ili na Durmitor, to je nestvarno, to vama bukvalno zastane dah. Kakve su to prirodne lepote, ta jezera Durmitorska ili Stara planina naša sa vodopadima. Znači, mi imamo tu priliku da skijama dođemo negde gde jednostavno ne bismo mogli drugačije doći. Da uživamo i u skijanju, ali uživamo i u prirodi. Penjemo se, neki put skinemo skije, pa moramo malo da se pentramo. Ali to je deo sve tog sporta. Bavim se malo i sportskim penjanjem. Volim vodene sportove. Kitesurf, windsurf. Znaju kod mene u firmi kad duva jaka, jaka košava. Mene nema, tu se bori malo sa talasima i tako. Ali u svakom slučaju, zašto je to meni bitno? Zato što tih par sati moj mozak funkcioniše tako da jednostavno ono, u modu je preživljavanja, a ne u modu carina i plate svakog prvog i zakupa koji rastu svakog meseca i tako dalje. Znači da, sport, adrenalinski sport bih rekao, jeste jedan značajan deo mog života. A kako balansiraš između posla, hobija i porodice? Postoji to neka granica? Porodica je neverovatno važna. Za svakog biznismena. Za svakog čoveka. Za mladog biznismena. Supruga, moja supruga Vesna mi je uvek bila fantastičan oslonac. Znate, i to je jedna poruka i za mlade ljude. Fokus je na biznis, pa je fokus na decu, pa vi radite matematiku, pa idete na posao ceo dan. Pa radite onda poznavanje prirode i društva, pa ide gimnazija, biznis raste. Ali, kako bih rekao, biznis se ustali, deca odu, moja deca su u inostranstvu, i ostaje vam vaš partner, vaša supruga. I to jeste, i porodica cela jeste temelj i uspešnog biznisa. Mislim da je to jako, jako bitno. Nažalost, mislim, teško mi je ovo da kažem, ali bio sam svedok i čak se odrazilo i na našu firmu to da kad postoji nekih problema u privatnom životu, to se odražava i na biznis. Znači, pokušajte, i to je poruka i za mlade ljude, da imate stabilan i miran porodični život. Jer, pa na kraju, i kad sagledate svoj biznis i svoj ceo život, vi položete račune samo dvojici ljudi. A to ste upravo vi kad ste imali 5 ili 6 ili 7 godina
I kad ste gledali širom otvorenih očiju u budućnosti, šta vas čeka i da li ćete biti ovo ili ono u životu. I kada na kraju pravite neku rekapitulaciju celog životnog i poslovnog puta i u nekim posljednjim časovima života kada sagledavate sve to. To su samo te dve osobe kojima ste nešto dužni i kojima polažete račune. I to je to. To je odlična poruka za kraj. Pred kraj da te pitam šta čitaš, koje su to knjige koje su obeležile tvoj život, biznis, ali postoje takve knjige? Da, naravno, uvek čitam, uvek imam po tri knjige minimalno pored sebe. Mislim da čitanje je jako bitno, čitam lepu literaturu. Preporučio bih, ko nije čitao, Jonathana Frentzena, to je jedan savremeni američki novelista, Korekcije njegove. To je, mogu bih reći, najbolja knjiga koju sam pročitao poslednje vreme. Ulbeka čitam često. Čitam dosta istorije, ne čitam biznis knjige. Istorijske knjige, recimo Čedomir Antić i Peđa Marković, ova alternativna istorija Srbije. Dosta interesantno. Stavit ćemo na spisak. Martine, hvala ti što si bio gost. Biznis priča, što smo napravili ovu modnu edukaciju. Hvala vama na pozivu, hvala na gostoprimstvu i želim sve najbolje u budućem radu. Mislim da je jako dobra emisija i edukativna za mlade ljude, a i za nas. Volimo da je pogledamo. Hvala, a mi se vidimo u narednoj biznis priči.